Pa nije meni, meni ne, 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 nije. Ne, meni nije teško, ja samo govorim šta je moja želja. Da izađeš napolje, da izađeš, da se čuješ svesno, savesno da dođeš ovde i da ja izađem. A šta ako ne bude tako, onda ću ja opet da čekam 6 meseci, da umrem, da prođem glavom kroz zid. Kogaj, nećeš ti mene čekati, brate, uradiš šta trebaš da uradiš. A što ti ne uradiš ono što si ja rekao? Alo, pičko, izađi napolje, bre. Ti ne uradiš ono što si ja rekao. Zato što ti izađeš napolje. Što ti ne uradiš ono što si ja rekao? Pa, kad dođe meni je baterija, izađi napolje. Šta ćemo s tobom? Dopet čekam, dobro, čekam. Dobro, šta, i šta da me čekaš? I umrem. Pa neću me čekati, i šta, neću me čekati. Maš 22 godine. Pa šta? Pa šta ništa. I? Izađe napolje. I? Izađe napolje. Neće. Dobro, neće, dobro. Neće, hoćemo iz toga. Dobro. Izađi napolje. Pičko, pomozi meni tebi, bre. Dobro, kako tebi teško. Možeš nekako... Nije meni, meni ne.